Lazo, teška utakmica, teško vreme, gosti su iznenadili pre svega jakom borbenom igrom. Nije to bilo tehnički, bog zna kako, ali veoma dobro. Jeste, jeste, teška utakmica protiv tima koji je fizički dominantniji odnosno na nas. Znači, mi smo imali tu problem, što kažu ovako, duela, igre tela, pogotovo po ovom vremenu, gde je duel jako bio bitan. Ušli smo malo slabiju utakmicu, možda smo malo i procenili protivnika, upozoravali smo duše cijele nedelje da su oni totalno drugi tim, odnosno ono što je bilo, da se pojačali dosta, uložili dosta sredstava i videli ste da je to jedan dobar tim da, koji može da zapreti, koji svako može da napravi problem. To su školovani igrači, pre svega napretki iz Kruševca, koji eto, su sad sticajem okolnosti u tom mešavu, tako da kažem, jako značajna pobjeda, nismo bili na nivou na kom smo mogli da budemo, ali što kažu, pobjedi se zube ne gleda, tri boda su tri boda i to je najvažnije. Nedostaje onaj završni pas u nekim situacijama, mada klizav teren, pa je to bilo teško da se realizuje. Pa jeste, pored svega smo imali mnogo šansi. Znači, kad pogledate šta smo sve promašili, možda nije završni pas, više realizacija. Znači, sam taj posljednji udarac prema golu, pogotovo i drugom poredanju, smo imali 3-4 šuta gde smo trenirali njihovo, gde nam je falio jači udarac, precizniji i tako dalje. Ali dobro, ne zamere momcima, kad se pobedi sve lepo i kad se igra i slabije, nekad treba pobeđivati. Mešovo je iznenadilo velikom borbom i imaju nekoliko veoma dobrih pojedinaca. Jeste, kao smo već rekli, znači oni će sigurno biti jedna ekipa koja će biti, ja mislim, u gornjem delu tabele, bar po ono što pokazuju, gledao sam ih je upravo. Mnogi će se mučiti s njima. Jeste, dobra ekipa, dobro vođena, tako da, kažem, bit će svima. Čestitam vas. Hvala.